1. septembar je petak, sledeći petak, počinjemo novu 2023. 24. Godinu školsku, tako da je nama 1. septembar kao 1. januar, ja tako uvek kažem od kad radim u školi da je to naša nova godina. Upisujemo preko 100 novih đaka, 105 čak, 4 odeljenja, ukupno imamo 15 odeljenja, oko 380 đaka. Pripremamo se i za učenike koji su došli iz Rusije, iz Ukrajine, a isto tako pripremamo se i za učenike migrante. U našoj školi je sve spremno, redovno počinje škola i nadamo se da ćemo redovno ići u školu sve do kraja prvog polugodišta, što je 22. decembar. U toku su, spomenuli ste, popravni ispiti? Jeste, u toku su popravni ispiti ovih dana, sve će biti gotovo do ponedeljka, tako da se nadamo da će to biti uspešno i pozitivno.